Gospodin Uglješa Grgur je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Tužno jutro. Da, nije dobro, da. Želim da izrazim saučešće porodicama nastradalih i rodbini i prijateljima. Svim nastradalim. I da povređeni, da da Bog da se oporave. Da nema više žrtava. Prosto u takvim situacijama čovjek ne zna ni sa koje strane da krene da razgovara na ovu temu. Na prvom mjestu su nastradali, naravno, porodice njihove i ta tuga i žalost koja sve. I onda malo pre su razgovarali sa gostima, onda to krene i bes, onda to krene i razne emocije se mešaju kada je ovakva situacija u pitanju. Da. Porodice nastradalih ne može niko na svetu više ni da uteši, ni da im pomogne, niti bilo šta. Njihova tuga i bol su trajna, zbog nečijeg nemara i nepažnje. To je strašna tragedija što je zadesila Novi Sad i celu Srbiju. Nadam se da će tužilaštvo da reaguje odmah i da se pronađu svi krivci koji su krivi za sve ovo. Za ovo je neko kriv i moraju da se pronađu i da se sve ispita. Rekoh malo pre, porodice niko ne može da uteši, ali da se ne bi dešavalo u buduće ovako nešto ili slično, ako je to ikako moguće. Ovdje je neko kriv. Imena i prezimena hoćemo da znamo, javnost da zna ko su krivi. I da nadam se da će ljudi koji drže do sebe, imaju svoj obraz i ako imaju moralnu odgovornost, podneti ostavke. Gospodine Grgur, kada pričamo o moralnoj odgovornosti, je li ona mnogo važnija u ovom trenutku od te krivične, zvanične odgovornosti koju svakako da svi očekujemo? Po meni je jako bitna i ta moralna odgovornost. Tako da... A je li neka moralna odgovornost samo ostavka ili je moralna odgovornost mnogo više od toga? Pa naravno da je mnogo više od toga, ali ostavka u onom prvom koraku, a krivci koji su krivi, koji su bili zaduženi da nadzorni organi, inspekcijski, projektanti, šta znam, već nisam iz te struke, ko je bio nadležan da to prati, kontroliše, ko su izvođači radova, ko je izvodio radove, to su po meni sve ljudi koji su krivično odgovorni zbog ove tragedije koja se desila. Ovo sve što ste sada naveli je veoma lako proverljivo. Naravno. Ovo nije nešto što treba da traje u nedogled. To je posao višeg tužilaštva u Novom Sadu, da odmah radi i da se pohapse svi ti. Tu je vjerovatno mnogo, mnogo ljudi je krivično odgovorno zbog ove tragedije. Da li da se ne desi kao što se dešavalo u prošlosti, da su u nekim tragedijama provlačeni kroz medije, kroz tužilaštva, ljudi koji nisu bili krivi, nisu bili odgovorni, a oni koji su zaista sklonili svoj potpis, sklonili svoj papir koji su trebali da budu tu, nisu bili. Imalo je bilo i takvih slučajeva. Naravno, ako se samo sjetimo slučaja zida na Marakani u prošlosti, da je bilo i toga. Odlično ste pitanje postavili. Nadam se da ako tako nešto se bude uradilo, znači možemo se nadati da će se opet ovako nešto ponoviti. Znači ne smemo to da dozvolimo ni kao ljudi, ni kao građani, ni kao političari, ni kao odgovorni ljudi. Ako to dozvolimo, onda će se opet to dogoditi. Gospodine Grgur, evo, uvek ističemo da postoje ljudi koji su odgovorni, da postoje ljudi koji su uvek tu za nas, kao što su lekari, koji su juče bili spremni da na licu mesta amputiraju čoveku ruku. Postoje ljudi koji su bili tu kao što su policajci, kao što su vatrogasci, kao što su spasilačke ekipe. Da, to su njihov posao i oni su svoj posao maksimalno
Ali odrade ga uvek maksimalno. Korektno, tačno, da. A odgovornost je na ljudima i koji se bave drugim poslom isto tolika. Jer i posljedice, nisu svesni da posljedice mogu da budu iste kao kad hirurg ne zna, ista tačno. Je posljedica tako kad ne zna projektant. Apsolutno se slažem sa vama, niti mi pada na pamet da je moje rođeno dete odgovorno da ga štitim. Znači, svi ti koji su krivi za ovo moraju da odgovaraju. I moraju da se podnesu političke ostavke onih ljudi koji su moralno odgovorni ili koji su zaduženi za tu infrastrukturu železničkog saobraćaja ili bilo čega iz te oblasti. Mora to da se uradi. Ako propustimo to i ne uradimo, pa čemu da se nadamo? Stiče se utisak da kada su neke lepe brojke u pitanju, onda lako kažemo, pa evo ja sam na čelu ove institucije i yes. pokupimo sve zasluge i kažemo, ok, evo sad je ovo bilo dobro, sad smo to svi zajedno uradili. A kad je loše, onda se traži onaj pojedinac koji je maltene na dnu lestvice yes, da odgovara. U ovom slučaju, Anđela... To ne smije da se dogodi. Ako nam se to dogodi, što ste sad rekli, ovakve tragedije, slične ili bilo koje druge, ponovit će se opet. Ono što, Anđela, vrlo često ti umeš da kažeš, jeste rečenica neznanje će nas ubiti. To je bukvalno jedno. Apsolutno se slažem ovde sa time. Ovde, u ovakvim slučajima, plašim se da možda je neko iz struke rekao da ovo ne sme, da ovo ne treba, a da je neko drugi rekao ma može, nek ide, izdržat će. Vi ste Jovane rekli malo pre, ovo je sve lako proverljivo ako hoće da se nadležni, a ja se nadam u ovom slučaju više tužilaštvo u Novom Sadu, koje je nezavisno, da koje je samostalno, nije nezavisno, na žalost sudstvo je nezavisno i samostalno, da odradi svoj posao i da sve te krivce izvede pred lice pravde i da ih odmah hapsi takve ljude. Ovo je tragedija, nismo ni svesni šta nam se desilo i šta je urađeno nedužnim građanima. Ovo je tragedija za porodice nastradalih, utehe nema. Njih niko ne može da uteši, ni tiko može da im pomogne. Znači, to su to ne deca, postoji. 9, 5 godina, 20, 35, 18 godina. Mislim, niko ne umanjuje žrtvu čoveka koji ima 77 naravno, i 47 godina. A tragedija je s tim još veća što su deca u pitanju, što možemo da kažemo. Tako da ovde bukvalno svačije ime i prezime mora da se zna ko je odgovoran, to jest ko je kriv. Mora da se iznese na čistac. Jeste, danas... i politička odgovornost i krivična mora da se iznese, da sve da se zna. Javnost mora sve da zna. I nema opraštanja nikome. I nek ovo bude škola u budući, u svakom segmentu našeg društva, da se sve proverava i kontroliše, da nam se bilo gde nešto ne desi. Lako se donesu odluke, je li tako? Lako se nešto potpiše, lako ćemo, lako, pa posljedice kako će, vidjet ćemo, izdržat će, nadam se. Tačno, tako da, ne znam, ovo je, šta da čovjek da kaže na sve ovo? Šta da kaže tim roditeljima? Šta njih može da uteši? Poslali su svoje dete u školu ili bilo gde i da padne. Kolege iz Kurira kažu da im je telefon neprestano zvonio, da su ljudi nadali da možda oni znaju imena i prezimena ljudi koji se i dalje vode kao nestali. Kažu da je to bilo jezivo, da ljudi su i dalje u panici, čeka se da saznamo imena svih žrtava, s obzirom na to da trebaju raditi identifikaciju ljudi koji su poklopljeni sa 100 tona. Anđela, 10.000 ljudi prođe kroz tu stanicu, svako ko je poslao dete tamo, svako ko je poslao bilo kog svog rođaka na tu stanicu, on je u tom trenutku bio u velikoj brigi o tome gde je, šta je. Tačno. Ovo je prosto zbog nebrige i nepažnje i neodgovornosti, ovo se juče desilo. Tragedija se desila ogromno. Mogla je biti još veća.
Da, 12 sati. Mogao je biti mnogo, mnogo, mnogo već. Eto, hvala Bogu. Nije bila koliko je prometno mesto, ali ovo što je, ovo je užasna tragedija. Da je jedno dete nastradalo tragedije. Verujte, ja sam mislila da će broj žrtava biti mnogo veći, s obzirom na to da je 12 sati bilo petak, da je ta nastrešnica preko 50 metara dugačka. Jako je čudo da je bilo samo tako malo ljudi. Velika u tom trenutku. Ogroman broj dolazaka i odlazaka u... I šta su ta deca kriva da takvu strašnu smrt dožive? Da. Mislim, pitamo li se da tako završe, okončaju svoje mlade, nevine živote? I sad neko, da se neko prikrije zbog odgovornosti da nije kriv. Imaš da budeš kriv, kogod je kriv. Ko je god učestvovao i bio nadležan za to, mora da odgovara. I politički i krivično. Nekad pričate o tome koliko je to jezivo, zaista. Da. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na gostovanju, hvala vam što... Što ste pristali da dođete da pričate u ovom trenutku. U ovom trenutku. Ja sam narodni poslanik i moje je da pričam ono šta narod misli. Svakako ste rekli u ovom trenutku baš to što narod misli. Da. Hvala vam najlepše. Hvala vam.